gradonačelniče, ovo je veliki dan i veliki i za vas i za nas. Ovo je dan kada mi finalizujemo sve ono što smo radili prethodnih meseci, da ne kažem godinu i više dana. Hvala vam što ste jedan od gradova koji su prepoznali našu želju, našu volju, naš trud da omogućimo da naša deca sve ono što ministarstvo propisuje realizuju u delu. Ministarstvo ide u korak sa vremenom, tehnologijama, ali nažalost uvek nema dovoljno novca da priušti deci ovakve stvari, uvek ima nešto preče. Mi smo tu da u dogovoru sa njima obezbedimo ono što je najneophodnije. Ovog puta to su dronovi i ono ponovit ćemo ono od malo pre. Mi osluškujemo i vas. Znači, slušamo vaše potrebe, slušamo šta je to što je najneophodnije, tako da ćemo se potrudimo i u narednom periodu da radimo zajedno za dobrobit sve naše dece, prvenstveno mislimo na njih jer oni su ono, naša, da kažem, ciljna grupa. Hvala vam još jednom i mislim da ćemo u budući još hvala.